Izvalite, sveži domaći pilići, zahrani noću, sada se prodaju. Kilo i 510 grama. Ja teško liči, ljudi, prasići, jeftino, jutro, stečeno i obrađeno. Još ovo! Lajbe robu, bre, ovamo, gdje šta su ljudi među ospalje? Ide, vidim. Navali narode, prasići, prasići, taze prasići, silot, zaklani jutro štroveni. Ja praci, ali vegi praci, svi su tu, svi smo tu, niko ne fali. Još nijednom nesi prodao. Pa nema kupciva tu, nema kupci, slabo. A ovi ljudi koji rabote po pijac? Ništa bre bato, samo gi pipaju, zagledjuju gi, mrcvare, čim kaže pošto su, odmah begaju. Jošo, sve su toj kupci, ali ti nesi prodavac, nemaš marketing bre. Bre nema marketing, Jošo, nemaš, dođemo. Stani tuj. Stav se. Ima da razvališ vidice kao krokodil. Dobro. Da se čuješ poja kod ove trube, ali da šrpkaš kod da nemaš zubi. Dobro, pazi. Slušam. Praci, ljudi, praci, izvolite kod nas, praci, sveži, rumeni ko svinje, rumeni ko jabuke, sveži, jutro zaklani, čista, jokširska rasa. Izvolite, ljudi. Takoj, da se čuješ poja ko, da se čuješ čak do Slaviju, bre. A koja su rasovi, praci? Jokširska. A jesi čuo za jokšir, Đošo? Čuo sam. To je u Englesku. A odotle dolaze najubave svinje, to ne upamtiš, molim te. Englesku? Da, hoće. Praci, ljudi! Izvolite, praci kod nas, čisti, rumeni, zdravi! Izvolite, molim me, gospodja, gospodja, izvolite. Pa šta? Džabe. Kako džabe? Pa, tako, gospodje, ovi praci iz Yorkshire nemaju cenu. Slušaj, Lale, jel ti ovo prodaješ? Ne prodavam, poklanjam. Davam gi i badava, gospođa. Poklanjaš? Tako je. Budi blok, sam. A zašto poklanjaš tolike prasiće? Pa zbog novu godinu. Da nas svi bude lepo na dušu. Kad uđemo u novu mileniju. Da uđemo ko braći i sestre, gospođa, a ne da se davimo ko vuci za pare. Znači ne moram ništa da platim? Ništa. Samo troškovi za prevoz, za benzin. Koliko je to? 200 dinara po kilo. 200 dinara? Pa 20 banke po kilo, gospođa, to je džabe. Kako džabe, pa toliko traži ovi drugi? Da, oni gi dovozi Spinosavo i Grocko, ovo je stiglo direkt iz Yorkshire. Čekaj da ja ždraknem lično to. Gospođa, samo vi ždrakajte. Izvolite. Tu je džigerka, čapuljci, vide se i zubi. Ćošo, to je marketing, tako se prodava. Gospođa, da pakujemo. Čekaj, ne vidim štambilj, bre. A? Štambilj ne vidim. A, štambilji? Ima, ima to. Ima, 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 tu je negde. Sad ćemo da ga nađemo. Znaš, za mene je važno da je prase zdravo. E, ve, pogledajte njega. On samo tija prac jede. Vidi koliki je. Sačuvaj me, Bože. Da bi sačuvao, gospođa. Jao, ove, veku debija. Sve, evo ga. Kaj da vidim. Zdrav, prav. E, dobro. Samo da ga namažete sa sol. Aha. I da ga turite na drva da se peše. Aha. Pa kad se zavati korica. Ima drska pod zubi, kao da jedete zom. Dosta, bre, dosta. Vidim da se oblizujete. Znači da vi odgovara. Tebe ostaje samo da uzmeš pare i da ga izmeriš. Hoćemo. Da merimo. Da merimo. Oba. Ajde, izmeri mi 2 kile. Kako volim? 2 kile. Koje 2 kile? Pa te odavde, tu butkicu. Da mu odsečem nogu. Tu zadnju, a da ne bude više od 2 kile. Ovoliki marketing za 2 kila mesa. Dobro, normalnom čoveku dosta i krmenadla. Pa nećeš valjda i krmenadlu sad da mu vadim. Pa kako ste počeli da derete kožu, i to će uskoro da se desi. O, majko moja, ni za novu godinu ne može čovjek malo da se zasladi i izgricka prasetinu. Da odsečem ja vama, gospođa, uvce. A? Pa uvce je najslađe, a možda ga glockate celu novu godinu. Jeli, jel ti to meni zavitlavaš nešto?
Pa slušajte, gospodja, prase bez uši ću i prodam nekako, ali bez nogu, ko će da ga kupi? Pa šta ti mu sve četiri noge? Zezaš, gospodja. Pa čekaj, ti prodeš trkače konja, pa mu trebaju četiri noge. Jao, dovoljki kupci ova baba da me spopadne. Čekaj, će ti to da meriš ili nećeš? Aman bre, ženo, da li si ti krštena? Koji će za novu godinu da kupi čopavo prase? Da ga bije baksuz ceo sledeći milenijum? Pa šta je sad? Prase unosi radost u kuću, ali mora da bude ubavo. Onda mu se svi raduju. Ma nemoj, samo ti žderi, pa će tvoji dušmani da se raduju vrlo brzo. Pavo, nemoj da malerišeš, jezik pregrizla. A do ponoći mnjam, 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 ne usta je lepa, mnjam, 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 od ponoći piu, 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 hita pa poč koliko hoćeš. Idi bre, ženo, bez traga. Idi bez traga. Pa begaj bre, babo, odavde. Pa begaj ti, brad, odavde. Bezobrazniku jedan. Došli ti da prodaješ, pa još zavit lavaš, jel? Praci, praci, alo, da vali narod. Ne, ti si. Jutro što me vidi. Ne, bre, uči, matine, jedna, kaži nisi da im vratiš pare. Da, vali, ti su pečni, pice. U redu, redu, da. Svako dobro, naravno. Ljudi, ajmo, mano, sa radostno tečicu. Ja tebi, od sveg srca, onako, onako, baš ti. Jelke, bolići, jelke. Svako dobro. Tišo, ne prskane, jel te, gospodine, molim vas, ovo nema nigde, a cel pijac. U 2001. godini. Gospodine, jutro ti si pare uzio 98. Molim vas, ej bre, ej bre. Na po Srbiju, Ratko Jelčice. Ma pun sam razumevanje, naravno, normalno. I meni je prazni, da. Da, da, tačno. Treba da budemo ljudi. E to podržava. Evo, ja sam čovek. Mislim da bi ti trebalo da budeš čovek. Bojim se, Burazeru, da ti nisi čovek. Da si samo pola čoveka, vratio bi pola para, ne bi se ovoliko brukao. Da. Alo, prekide džubre. Prasići direktno iz Jokšira na vali narode, jeftini alo. Prasići. Čuti me! Da... Gospodine, ovo je moj štand. A vi ako ne ste kupac, molim vas, udaljite se od te zbude. Prasići, prasići na vali narode, uvoz iz Jokšira, prasići za novi milenijum. Jokširska rasa na vali narode, vrlo povoljno. Ile, prijatelju. A odakle ti reči da su ovi prasići, ja? Iz Jokšir. A? Jokšir. Jokšir. Da, to je u engleski. A iz engleski? Da, da, da. Engleski Jokšir. Uvoz. Engleski Jokšir. Uvoz, uvoz. Dobro, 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 vidi se. Daj Bože samo da je sve u redu. U kom smislu? Mislim, bojim se, pošto dolaze otud, da nisu zaraženi. Taman posla, prijatelj, evo ima pečat. Jel vidite? Od koga? Pa od veterinara. A gde od psihijatra? Molim? I sve što dolazi otud, mora da ima pečat od psihijatra. A što? A da nisu poremećni, razumiješ, ludi. Prasići. A da pove, si čuo ono za krave? A to sam čuo za krave. Pa sve što dolazi otud, mora da bude podvrgnuto psihijatrijskom pregledu. Zvite, gospodine, a gde to i piše? U službenom listu. Nisi pročitao. Počni malo da čitaš, a nemoj samo da grčeš pare. Pazi, pšenica im je radioaktivna. Kokoške su im toliko depresivne da nose jaja bez žumanca. Ovce melanholično otpada im vuna, a krave su im skroz lude. Pa to za krave znam, ali za ludi prasići nisam čuo. Nejupasni! Ne, prasići. A kad dođu do nas, dvostruko opasni. A što? E, pazi ovako, Englezom pojede malo. I onda, kad pošandrca, oni ga samo ispolivaju hladnom vodom i puste kući. Ako je danas čovek sedne za novu godinu, za Božić, pa pojede pola prase. I celo prase? Celo prase. Odvali pravo u ludaru. Vele, majke. Vele. Šta napriča ovaj čovek, majke? Zelene jelke, Borići, sveži jutro sečeni, neprskane jelke, molim vas, ljudi, kod mene još malo, pa nestalo, gospodine, dođite, pogledajte, izvolite. Birajte šta da pakujemo, imamo jelkice, imamo borići, imamo srebrni, sivi, žuti, kakvi hoćete. A dakle, o? To je direktno iz šumu, iz zabiti krajevi. To se mi misli. Lepi, sveži četinari. Mnogo lepi, gospodine, mnogo lepi. Znaš, kad udahnem, osjećam se kao da sam na Zlatiboru. Što, jes, jes. A kad se skijam na Zlatiboru, samo panjevi vire i snega. Vrada, polovina, sve posjećeno. To mene malko za robu, a? Jo, da li ću da doživim, da vas vidim u zatvoru, majku vam varvarsku. Ajme tebe. Sve ste šume pošišali. Paljine nam izgledaju kao Tibet, gorište od mletaka. Ma, budite tebe mleci spopeli, gospodine, molim me. Oni su bar Veneciju podigli. I za njih je ostalo nešto. I za vas ima dostanu samo kontejneri puni džubreta. Dečko, idi ti kući i malko odmaraj. Na škrge ćemo da dišemo. Ti za skije nesi, ti si za sanke, bre. Jedi sarmu! Jelke, Borići, jelkice zelene,
Ne prskani i borići, molim vas, kod mene još malo, pa nestalo ljudi. Bato, stajte, pojavili se ludi prasići. A? Još luđi od kraja. Još od ljudi nema ništa poludo na ovaj svet. E, daj mi jedan pečat. Koji pečat? Daj ovaj što udaraš na potvrde. Pa četiri. Pa nije više dovoljno jedan pečat, mora da imaju dva pečata, prosići. Čekaj, stani, ovako da nađem, ovo je od šengensku, on će mi mene... Ne bre šengensku vizu, daj mi od živčanog doktora. Od živčanog doktora? Od njega najviše treba, Đošo. Ovoga debeloga ne bi puštio na ulicu bez taj pečat. Ja bi mu ga udario ovde, među oši, u čelo. Ajde, ajde. Borići, jelke! Zelene jelke, Borići, sveži jutro, sveži, da. Ne prskane jelke, molim vas. Ništa, gledam. Hoćeš da kupiš ili samo onako, a? Samo onako, kao da ću da kupim. Merkam, pitam pošto su, malo se i cenjkam, pa i kad bude ono dogovoreno, dogovoreno, ja opet, ovo mi je masno, ovo mi je veliko. Znači, nećeš da kupiš? Pa ja sam nekad kupovao, sad to moj sin. Ja onako, eto da me mine želja. Znaš, volim tako pre praznik da se motam po pijaci i slušam ljude. Gledam kakvi su, kakva je roba. Ljudi su nervozni, dedo. Jeste, hoće da prodaju robu i da idu u kući. A roba skupa, skupa. I... Skupa mnogo, a da je bar nekako, nego vidim. A šta je fali? Ne zopišno. Malo su mi bledunjavi, nekako nisu mi lepi. Bledunjavi? Pa šta misliš, dedo, kako bi ti izgledao da te si noć prikolju, uštrove i ošure i bace ovako na tezgu? Bre, Šinko, šta pričaš ti? Idi, dedo, tezgu, molim te, idi, gledaj mu i prasići si gledao, idi, gledaj sad prasići na drugu tezgu. I ne me zamajavaj tu kad mi gori pod noge. Sad ću da vas naplavim, da ve namastiljavim, da se vidi iz pijačnu upravu. Lele, ponovo ovaj. Sam ja već bio ovde. Jesi, deda, bio si ovde. I ja bih rekao. Jesam. Ovo prase mi je poznato. Jesam. A što ima dva pečata, vidi? Zato što je normalno, dedo. Kako normalno prase? Pa normalno prase, ako pojedeš ovo prase, ništa nema da ti fali. Niti ćeš da laješ na mesec, niti da šetaš go po ulicu, niti da se penješ na drvo pa da močaš na prolaznici, ništa nema da ti fali. Ovi me oca, zašto bre da se penjem na drvo? Zato što su se pojavili ludi prasići, dedo. Znaš, skroz brljivi, iz Engleske. Ja sam čuo za lude krave. Prasići su još luđi i opasni. Šta će sve da nas nađe? Ste vi čuli ovo, gospodine, je li to moguće? Ko je? Kažu, pojavili se ludi prasići. Ko kaže? Ovaj čovek. Izvolite, gospodine, za čega ste? Pa interesuju me ovi prasići, da vidimo. Kakvi ćete? Veći, manji, deblji, tanji, izvolite? Ne, ovi ludi me interesuju, za njih vas... A, gospodine, ludi ne držimo, samo normalni prasići su kod mene. Njegovi su pregledani, evo imaju pečat, evo prvi, evo drugi pečat. Da. Koji je ovaj drugi? Od živčanog. Jel boga? Da. Ješte, ovaj od prvi od mermenjaka, tako. Da. A ovaj drugi od tog... psihijatra. Jeste. Da vidim taj pečat, čiča malo samo. Ja, evo. Pečat me taj interesuje. Čekaj, prijatelje, jel tebe interesuje pečat ili prase? Pečat, prijatelje. Hoću da vidim ko je hospitalizovao ovo prase. Ma šta mora hoćeš taj cviker, bre? Narodna biblioteka Laza K. Lazarević. Ovo je čiča pečat opštinske biblioteke. A, doktor Lazarević. Doktor Laza K. Lazarević. Da, on ga je pregledao. Nije, čiča, on je umro još pre 120 godina. Ovo je pečat opštinske biblioteke, razumeš? Pa to! Mangupska posla. Da vidimo mi ovo ovde. Bato! Bato, bre! E, Lazo. Mene nešto kažete? Neko ne vraća knjige, a neko pečate. Ne sam me razumeo, baš. Imaš ti neke papire? Od psihijatra. Od pijačne uprave, ja sam tržišni inspektor. Ajde, vati. Sad će bata. Bato! Bato, bre! Ko je ovo šar? Ko je? Preko celog prase. To je... Zimska šara od tigar pirot gumu.
Zeska. Znači, prodajete izgaženo prase? Samo jedno, samo jedno prase. Ove, nije imalo sreću, jeste. Vozio sam traktor u Rikverc, a Srećko nije imao sreću i nesreća. Šta ćete? U Boga, ti vidiš kakav male. Jeste, da, da, vidiš. Male. Momci, nosite ovo sve na pregled, ajde. Šta ćete? Roba zaplenjena, ajde. Nećete. Ajde, ajde. Kako bre, zaplenjena bre, čekaj bre, bato! Bato me, daj me, bato! Ma nemoj da se dereš. Pardon, šta se dereš, bre? Izvinite, ko ste vi? Mislim, šta je bilo? Ja sam tržišni inspektor, ko ste vi? Ja sam brat na gospodina, ali ja prodavam jelke i budiće, samo nema veze. Odlično, dajte i te jelke, sve, ajde. Zašto jelke, gospodin? Roba zaplenjena, ajde, nosi... A kako zaplenjena, bre? Ti nosi jelke, ti nosi prasiće, ajde, idemo. Čekajte polako, ljudi, bre! Bibliotekar! Je li ovo tvoj mobilni? Jeste. A ja da ga čuvam? Ja ću da ga čuvam, dobro. I nemoj da mi se derete, nije ovo kuplera, ovo je pijaca, jasno? U redu je, ali da se dogovorimo, prijatelj, pa šta je sad? Šta je bilo? Pa našo Srećka. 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 Trapez, molim te, vidiš da imamo posla. Ako si odlučila da nastupaš na trapezu, dušo, mogla bi da obučeš cirkuski triko, a ne da odozgo slikaš ove dole što zevaju gore, otvorenih usta, ble. O, Bože! Ble, Bože! O, gospodine Churchill, dobar dan. Srećna vam Nova godina. Slušaj ti, tačno u ponoć. Ja sam u šleperu, na putu od Budimpešte prema Bratislavi. Ah, baš lepo. Šta bre? Mislim, Budimpešta, baš lep grad. Dejuleni, etleni, možda. Šta se u tom trenutku ovdje događa? Program, to mi interesuje. Izvolite pogledati. Vidimo mi šta je to. Njeguški pršut, operitiv. Jagniće, naseće, tele... Šta je sa zabavnim programom? Šta imaš od jeftine zabave? Molim, nemaj. Dakle, od zabave imamo normalno Deda Mraza, koji će gostima poželjeti sreću i blagostanje i podeliti skromne poklone. Muziku već znate, maestro Kovačević. Šta je sa striptizom? Molim? A pustite da mrazaš. Perverzija, šta ima od perverzije? Vo imja oca. Šta si skaradno smislio za ponoć, dok ja drndam za Bratislavu? Vi me vređate, gospodine. U ponoć imamo tombolu i lutriju. Pa evo, piše vam ovde. A glavna nagrada, poljubac. Lepe konobarice, dok je muž zavea na prcalištu za zečer. Ja sam zgrožen. Češ ti bijen? Ako ima perverzija, smrt! Gotovo! Gospodine, glavna nagrada nije konobarica, nego prase. Izvolite pogledati. Ja ne razumem šta vi hoćete od mene. Hoću da znam šta si skaradno smislio da serviraš gostima u dva. Kad se raspojasaju i zaborave da imaju ženu i dece, dok ja sedim u dubokoj magli na prcalištu za zečeve. Čim se prvi gost raspojasa, ja odmah objavljam fajrunt i gasim svetlo. A to si smislio, mrak! A u mraku ko šta uvati, jeli? Sram te bilo. Gospodine Churchill, u ovaj lokal dolaze pristojni, decentni ljudi. Reću naša duhovna elita i aristokracija. U okolini Bratislave ima jedno prcalište za zečeve. Ja tratamo se smrzavam dok vi ovdje pravite kuplera. Jeli? A ti si još tu. Tu sam duša. Bože Rajna, šta sam ja Bogu skrivio? Sunce moje,
Jesi ti pošao na put? Jesam, što? Onda idi, molim. Pa idem, molim ti, čuvaj se. Hoću. Srećna ti nova godina. Ajde. Ali ću se vratiti. Alo, Žake, ja sam. Tika bre, kuj će bude? Izvinite, molim vas. Meni treba jedan konjak, gospođa Raj. Evo, hvala i meni. Slušaj me, ženo. Ok, ti ste li jelku? Dobro. A pokloni turisti li ispod? Odlično. Slušaj me, ženo, ja i Đoša će malo da se okastimo. Gledaj, sam drobija ne znaje koliko otkucala. Posle ja plaćam. Ćuti bre. Ženo, trošiš mi mobilan. Slušaj me. U Beograd se pojavila neka epidemija. Ludi praci, ženo. Prasići, bre, ludi prasići, boljka. Ej, ne kukaj mi sad, pa ti. Ne smo gi jeli. Neće mi poludimo, Žake. Vikam te da ti kažem da će zakasnimo. Ajde, ćao. Dobar dan. Dobar dan. Pa kako ste? Pa, mnogo lošo. Mi bismo, gospođa, dve vruće rakije, ako može. A želite pre toga nešto pojesti? Pa, naravno da želimo, ali ja bih hteo pojesti jednu pljeskavicu od 20 komada, Karađorđevu šniclu, lepiljus kajmak, jednu tepsiju burek, gajbicu jogurt, pomogućstvo jednu pitu zeljanicu. Ko, i sve to od jedare? Gospođa, on je malko pod šok. Ne. Onda mi je hoć šok, Persa hoć šok. Oto da kažem da ga ne slušate baš mnogo, ja šokirao se nešto. Mislim, ja bih isto takođe hteo da izvedem neko mesečno pilo iz Eobi i ćevapčić iz Eobi, pljeskavicu i vešalicu s kravom i džigiricu s kravom bi izveo i pogašu vruću skajvak i ajvar i ljutenicu svega te izveo. Pa, Jezus Marija, ljutenica, ajvar. Jeste, gozak, mi smo, gospodje, opljačkali. Jezus Marija. Jeste, i promrzli smo. Nama su stomaci prazni, ali su mi, gospodje, i džepovi prazni. Jezus Kristuš. To je. Mi smo došli u Beograd s najbolju nameru, ali su ga i gospodja poharali do golu kožu na pijac. Ištene, strašno. Mi smo, gospodja, opljačkani i imamo samo da platimo dve vruće rakije, ne? O, ištene. Jeste. Ne mi uzdi se, bre. Ovo koje je možda i bolje. Za koje je bolje? Sve ono i lošo treba da ostavimo u staru godinu. Od novu godinu možda mi nešto i krene. Kad će nas da krene? Jošo, ovo je sve što imamo. Daj, daj. Čije? Ne moj. Alo! Slušaj, stari. Rešio sam da ti vratim pare. Neću novi vek da ulazim dužan, tužan, ispljuvan. Alo? Jel me čuješ? Čujem. Za pola sata letim. Nemoj da me kuneš da mi padne avion. To. Pare te čekaju na portirnici redakcije Jet Set Revija. I samo kaži Lister. Kute? I slušaj, nisam uspeo baš sve da ti prikupim, ali dobit ćeš i ostatak, ne brini. Vidjet ćeš da si se prevario. Nisam baš toliko đubre kao što ti misliš. Ajde, živi, srećna ti nova godina. Takođe, sve najlepše želim ja vama. Kako je to, bre? Nemam pojma. Kako nemaš pojma, čestitaš mu novu godinu. Pa i on je mene čestao, bato, pa red je. Čekaj, bre, Đošo. 5 minuta tropaš s nekog čoveka i ne znaš ko je zborio s njim. Pa nisam ja zborio, bato. On je zborio, ja sam slušao. Jes? I kaj govori? Pa govori da sam se prevario u njega. Da on ne je toliko golemo đubre kako što sam ja mislio. Da ga ne kunem više jer će mu padne avion. I da dođem po pare. Kude ja dođeš po pare? Na portirnicu od ovoj novinu ko se zvaše Jet Set Review. Jeste. I ti dobiješ pare, a? Jeste. A koje pare?
A ovo je što mi duguje. Pa ko je tebe duguje pare? Ne znam. Što je normalno? Ne, me bato stvarno kazuje. Dođi, kaže, na portirnicu od Jet Set ovaj review, samo kaži Lister i uzmeš pare. Lister. Sad dalje Lister ili Mister, možda budi Mister. Mister. Preće da je Lister. Čekaj, pa kojemu je to? To je Lozinka, bato. Znaš, kao ko u vojsku na stražu kad se menjaju, pa ti kažeš Lister, ovaj kaže Mister i vi se prepoznite, a ja uzmem pare. Svalite. Oh, ištene, gospodine, ištene. Kiram sipa. Važi, važi. Tašik. Prijetno. Dobroče. Želite nešto? Želim, želim. Da vam pokažem nešto. Šta je to? Ovo je presuda o razvodu mog promašenog braka. Ja sam sada slobodan čovjek. Pa jeste vi to došli mene da prosite ili da popijete nešto? Može, može, može. Kafa i viski. U redu. Ajde, Đoša, popij malko rakiju, pa se seti. Kome si davaja pare na zajam? Na nikoga. Na kolo nikoga? Pa što ti Ivoj vrća? Ne sam pametan. To je da ne si pametan, to i znam. Ali ti od silno pijenje gubiš memoriju pamćenja. Ajde, polako, pini još malko rakiju i seti se. Daš, polagački. Odmontavaš film, malko crkneš, malko odmontavaš. Ajde, idemo. Manje crka i više odmontavaj, Đošo. Ajde, jesi li odmontavao? Jesam. Da čujem. Ja, bato, ostajem kod rani iskaz. Koji je iskaz? Ovo je neka zebancija. Zebancija? Neko me zavidlava. Đošo, iscrpaj tu rakiju i diš se. Idemo tamo u taj Jack Set. Če muneš glavu kod portire i će kažeš Lister. Pa će vidimo. Plati ovde! Bravo, bravo, Vestrove. Bravo, hvala. Hvala, dozvoljate, moram ja. Da, izvolite. Hvala, Hladan vetar poljem piri, dok nad zemlju pada noć. Gorčina mi srce širi, jer od tebe moram poć. Ah, ne idi, ne idi. Podelio, deti paketite. Nema problema, izvolite sedite. Hvala. Ovo vam je šaljiva pošta koju ćete posle podeliti. Izvolite, gospođo Rajna. Šta je sa to? Ugovor. Ugovor? Ako nećete da mi budete supruga, možete da budete konobarica u mom restoranu Mala Švedska. A ja samo da potpišem. Pa da, i
da odredite platu. Mislim, 1000 maraka, gore, dole. Nije važno. Da. E, svašta ću još da čujem. Ako može, još jedna pesma. Pesma? Da vidimo. Gazda, molim. Pivce. Pivce, dobro. Gospođa Rajna. Izvinite, još jednu pesmu. Gosti vas mole. Gospođa Rajna, jedan stari šlager. Idemo. Dobro. Prošla, Marijana nije došla na prvi randevu. O Marijana, slatka mala Marijana, tebe ću čekat ja dok svane dan. O Marijana, slatka mala Marijana, tebe ću čekat. Stigla po bači, ti već stigla. Deli, a djece paketiće. Uo, da li bi ti popila nešto? Pivce. Donesem ja tebi pivce. Bregovi su ostali za nama, plavo more zavičajamo. U daljini setna zvona zvone, serenadu srca mog. U dalekom nepoznatom svetu, pratila me uvek pesma ta. Blažila mi ona boli setu, sećala na rodni kraj. Šumi peni plavo more, za brodom srebrno sta trag. U daljini gledam gore, u moj grad se vraćam drag. Bregovi se uzdižu pred nama, njive drage zavičajamo. Načikam, izvolite. Pivce! Da opet zvona zvone. A ko je ovaj čovjek što tako lepo svira? Nova Švaler. No, a ti boj od dva ciganju u trame. No, a ti stara Švaler mnogo lepa, a novi Švaler mnogo lepo svira. Stara Švaler ima lepa brada, a novi Švaler genjerijen zongorazi. A muž! On je luda, čorav! Vekovi su ostali za nama. Ovaj vek je bio mnogo gada, mnogo jada, mnogo krvi, ali i mnogo srca, mnogo duše i mnogo ljubavi. Deda Mraze, pa što si zaledio našu Rajnu, pa evo ko hladna, pa što ne ojužiš malo, pa je od kravi. Hoće, deda, hoće, vas će, deda, da ojuži, a čarovog muža će da saledi. Lele bato. Oh.
Šta je bilo? Ajde, momci, ako može, mi ovde spremamo, treba sto, kitimo, čekamo. Ajde. Koga čekaš? Čekam Deda Mraza, novu godinu, momče, čekam. Pali. Pali, bre, ne stani, što me gledaš, čoveče. Dečko! Imaš tako pečenje? Imam ovo... prasiće. Nećemo prasiće. Sad smo ga skinuli sa raža. Nećemo praseđo. Dobro, čuo sam da ima medicin. Jagnječinu, ej, jagnječinu, ili imate? Šta? Jagnječinu, od jagnje meso pečeno. Ne, nego od magarice, pa znam da jagnječina od jagnjeta ima. 2 kila donesi. Šapoljak i od rebra, ako može. Dobro, znači budu bez kosti. Šta je to? Si čorav? Čuka valjda? Zaštićen od udara, vode, vatre. Plaćam 4 glave. Ja? Kada je plaćen? Prije 2 godine. 200, može. Okej. E, ha? Daj mi to. Aha, evo hoću. Drži ovo tamo. 2 kile od buta. A čapunjak? Nema. Čapunjak pojela kuvarica. Gde? Dečko! Čas. Molim. Mi bi malo zablažili doneseni tortu s orasom. E pa tortu ćete da dobijete, ali orasi ne smo tresli ove godine. Hm? I da čumre! Šta je ovo? Alkohol. Samo ti mene ručkaj, Đoli. Ručkaj, bato, ručkaj. I polako ova stvar meni počinje da se razjašnjava. A, ajde, govori. Vidiš, ove pare izgleda da sam ja odavno nekom dao na zajam. A kome to je? Izgleda da je bilo mnogo odavno kad se i ja ne sećam kome. A. Umeđu vremenu je kamata narasla, pa zbog toga je sad to ovolika lova. Narasla, a? Narasla. Ako smo završili, gospodo, da se ide, gotovo. Je li, da mi igramo do kraja? Ne znam, ne znam. Ajde, ajde, igra se dalje, okej? Slušaj, sad sam primio, mada mi uopšte nije potreba. Ali penkala to ne primamo, jel? Ako sad tražiš penkala. Je li, Budazaru? Molim. Ti meni izgleda ne veruješ. Zašto? Ali tebi moja faca izgleda sumnjivo, u čemu je problem? Ne, zašto? Ne, u redu, ako ja ovde nekom ne ulivam poverenje, ajde se dogovorimo. Ulivaš poverenje, čovječe, ali moraš da imaš keš. Nemoj, mo, neće u penkalu. Čekaj. Ovako nešto. Šta ti? Zlatne minđiše. Ima tu i neko kamenje. 500 maraka. Juče kupljeno. Pa ne znam, mislim. Ajde, ajde, ako je valjalo moje ribi, valjda će tvoje. Jel imaš ribu, švarerku, ženu, šta furaš? Ha? Ja, pa dobro, ajde, reci. Alo. Biso, dušo. A prošao sam danas cela skripta, zamisli. A ne mogu više da uđem. Evo sad ću da dođem, samo ti kupim jedan mali poklončić. Pa tu sam u jednoj juvelirskoj radnji, evo, merkam. Jedne male, fine, zlate minđučice sa crvenim rubinčićima. Jao, šta će to tebi da stoji? Srećo. Evo, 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 dolazim samo da mi ovo zapakuju. Ajde, ajde, ljubim, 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 ajde. Ćao, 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 ćao.
neke pare na zajem. Vraćam ti večeras duplo, je, kevem. Nemam bolje, nemam pare. Nemam pare. Pa čiji je ovo račun? Evo, kafa i ovaj tompus i ovo, račun. Jel možda se plati ovo u marke? Može, može. Ovako, jedan, dva, tri. Izvolite, kustur zadrži. I ja ti ne vraćam. Dobro večer, gospodo. Dobro večer. Dobro večer. Da li mogu da vam postavim jedno pitanje? Može. Gospodo, verujete li vi u čoveka? Ja verujem. Ne sam da razumio vaš pitanje. Mladiću, mi ove noći, zapravo za nekoliko časova, mi ulazimo u novi vek. Da. Šta ćemo mi u novom veku ako tamo niko više ne veruje u čoveka? Jeste, šta ćemo tamo? E tako. Da li vi verujete u čoveka? Ja verujem, ja ne znam na kojeg čoveka misliš. Evo na mene, na primjer. Da li vi verujete u mene? Ja me ne poznavam da bi verovala. Ja. Mladiću, ja sam Slobodan Boda Tanasijević, zvani Tyson. Doživotno. Tika. Doživotno. Đoša. Đoša. Tika. Tiko. Đoša. Đoša. Tika, tika. Đoša. Đole, ti si sigurno čuo za mene. A ja sam čuo da ima ovi doživotni, ali ne sam ga video. Pa... Ja sam prvi čovek u ovoj državi koji je ukazao na jedno katastrofalno stanje u našem pravosuđu. Znate li šta sam uradio? Ne. Ja sam nokautirao sudiju. Sudiju? Sudiju? Da. Znate li vi u kakvoj sam ja situaciji večeras? Ja se večeras borim protiv tri propaliteta. Propalog pisca, propalog studenta i propalog političara. Sve propalo. Da. Da li vi verujete da ja tu situaciju mogu da preokrenem u svoju korist i da se izborim protiv tih lopova i barava? Ja verujem. Verujem. Znači, verujete u čoveka? Pa ja mislim, bato, koje ja mislim? Misliš da verujemo? Pa mislimo da verujemo. Verujem. Super. Dajte mi mali zajam, a ja ću vam večeras vratiti duplo. Zajam? Da. Pare? Da. Pa, vrlo rado, ne smo odavde, prijatelju. Mi ne smo odavde, zapravo. Stvarno ne smo odavde? Vidi, Đole, ja mogu da isprevijam tu mongu pari, razumeš? Da. Ali ja mislim da to nije rešenje. Da. Meni je nerviranje strogo zabranjeno. Ja izbegavam nasilje, ja naravno večeras izbegavam nasilje i prema vama dvojici. Kakvo bre nasilje? Fizičko nasilje. Ja se grozim fizičkog nasilja. Znaš ono, onesvestiš čoveka da bi mu nešto objasnio. To po meni nije... Nije, to je, nije. To je loše rešenje po meni. Tako je. To je loše rešenje. Lošo je. E, ja mislim da vas dvojica večeras prema meni treba da budete ljudi. Ja mislim da će da budemo ljudi. I evo, ja se izvinjavam unapred. Zbog. Đole, tamo toliko vredi jedan čip. Čip? Dozvolite mi da ja sam. Ako? Ako sam? 1, 2, 3, 4, 5. 5. Noćas vraćam duplo. Sigurno. Dobro, hvala. Hvala. Gospodo, hvala vam što ste mi ukazali svoje poverenje i za to što verujete u mene. Dobro. Idemo dalje, gospodo. Podeli. Šta smo rekli? Koliko? Fu. 1, 2, 3, 4, 5. Da tako? Ajde. Ajde. Ajde! Da begamo mi odavde. Ajde. Da? Koja agencija? Dobro? Da? Dobro? Hvala. Ko je to? Agencija Dvostruki život. Koja agencija? Pa, za švaleraciju izgleda. Koja kaže? Kaže da mi je obezbeđen apartman u hotel Lux. A? I poslovna pratnja. Tebe? Pa sve je kako sam tražio. Pa kad si ti to i tražio? Ne znam, bato. Ne sam pametan. Kaže, diskrecija je zagarantovana, samo da dođete na recepciju i kažete Lister. Ista lozinka. Ista. Izvolite. Hvala. Hvala. Prijetno. Izvolite.
Lister. Molim? Lister. Izvolite. Drugi sprat gore. Hvala. Oprostite. Huh? Vi čekate poslovnu pratnju? Da. Čim stigne, reći joj da dođe gore. Hvala. A gospodin je... Moj gorila. Dobrodošli, prijatan provod i srećnu novu godinu želim vam uprava hotela. Badove, koje znači to? To znači, Đošo, da li je krenulo? Da. Nisi više sa Brandom. Ne, razišli smo se. Baš mi žao. I meni. A, stigla kafica. Mačak moj, mišikem, pa kako si? Grozno. Ajde, pokvasi mi krpu. Taj deda mraz bio tvoja ideja. Moja ideja? Tvoja, te putozo. Oh, pa te mu tatu življamo, ti opet nije tako. Zapuši! Neću više nikoga da vidim ovde. A po najmanje deda mraza, ko je ušao? Ušao? Gotovo. Zaključajte tamo! Večer. Evo ga opet! Izbacite ga! Čopa! A ko ti si? Ja sam deda mraz. A jesi ti prava deda mraz ili lažna? Lažni, gospođo, lažni. Svi smo mi lažni. Iz agencije, nego vas ovde imam na spisku. Ali ovde je bila jedan deda mraz koji je nas tukao. Ajde, deda mraz? Da, i mi se sad bojimo. Ne bojte se, gospođo, ja ću samo da prodam lozove, tombolu i da podelim neka pisma. Pa ti si ona deda mraz što smo mi zvali da dođe. Jeste, ja sam taj. Da vam posla, gospođo, da deda mraz bije goste. Legi u Kadovic. Jesam, Đošo. Za poslovnu pratnju mora da budem namirisan, obrijan, sređen. Ajde, kad... reci piće. A kad dođe poslovna pratnja, ako gde će bude? Pa u hodnik. Če stojiš ispred vrata ko gorila, će čuvaš gazdu. Što ja da budem gorila? Hoću ja da budem biznismen. Koje hoće budeš? Da budem biznismen, što? Pa sve ove pare što dolaze, meni dolaze, a ne tebi. I ovaj apartman je rezervisan na moje ime. I ta poslovna pratnja je zbog mene poslata, a ne zbog tebe. A što, hoću ja možda da legnem u kadu i da se brčkam u penu. A od kad pa to je? Pa od kad sam gledao ovaj film sa kumovi, od ovoga Roberta De Pacina. Ajde, reci pići. Mnogo mi se sviđa ona scena kad on leži u kadu, tako potopen u penu, puši tompusi, a devojka neka dobra dolazi pa mu sipa piće i on tako uživa. Ja bi voleo tako isto, duže. Voleo bi. Mnogo si ti glupav, Đoš. Posle tu scenu, u kupatilu padaju trojica s pištolji i utepuju ga u kadu. Ne pratiš ti mnogo te scene? Mene mi liči da ležim u kadu, Đošo. Ja lično onoga
glumca Paul Newmana. On je legaja u kadu s tom posi ispenu. A ti, Đošo, možda budeš sam gorila. Takav ti horoskop ne vredi. Nego ide ti da ne stoj piće. I od kad tebe pada na pamet da se banjaš u kadu s penu? Ajde, pš! Če? Šalje me agencija. Molim? Lister. Mister? Molim? Mister Lister. Da li sam ja došla gde treba? Baš ste ga potrebili gde treba, gospici. Zvolite, raskomotite se malo slobodno. Hvala. I dobi i pićevce. Zvolite. Sad ću ja, jedno, dva minuta, dolazim, odmah. Bato, stigle. Bale moj, kakva je, kako izgleda? Ljubo, ej. Dobro. Ako prvo meni da bude poslovna pratnja, pa posle tebe? Ne može. Što? Pa ne može, Jošo. A gde si mi ovo poslao? Ma kakav biznismen, kakva svetska faca. Ma nema veze. Ovo je neka sirovina. Pa nije moj nivo, šefe. Idi tamo malo uzamajavaj dok ne stignem. A prvo mi donesi kupači kaput, ne mogu oko u gaćama. Ovo je pravi 10 s brazilukom. Pa, ne, nije fair. Je li ovde gospodin Lister? U kupatilu je. A šta vi ovde radite? Ja sam ovde poslom. Molim vas da izađete. Zašto? Imamo finansijsko-fizički obračun sa gospodinom. Nije za dame. Dobro veče. Ko ste vi? Gorila. A gde ti je gazda? U kadu. Kupa se. Kaži mu da ga čekam. Hoću. Izvinite, a koji ga čeka? Onaj ko me duguje pare. Pare? Brzo! Bato! Upravo si! Sad ide na scenu. Koja scena? Na scena sa Paula Newmana, sa Tepanje, sa pištolji. A? Trojica su napolje, Bato. Čekaju da izađeš. Koji trojica, bre? Ovo gadne patke. Pa koja će od mene? Pa da vratiš pare što si uzeo na zajam. Pare? Jeste. Kakve pare, bre? Ne sam pametan. Listeru, izlazi! Nisi se valjda udavio? Ti na Listera, ti na debelog. Šefe, ovde nema nikog. Kako nema nikog? Evo gde su izašli. Samo kod mene mraza, novogodišnja lutrija. Dobroveče, izvolite. Hvala, nećemo. Kako nećete, svaka druga dobijam. Ma nismo mi te sreće. Da znate, vi niste. Ali gospođici večeras vidim dobitak. A gde ga to vidite? Položaj vašeg Saturna prema Jupiteru odgovara vašem zodijačkom znaku. Koji je moj zodijački znak? Riba. A vi ste Škorpije, tako vi mnogo loše stojite večeras, mnogo loše. Zato sreću treba da izabere gospođica. Kaži mi, jesi li ti Deda Mraz ili Hiromant? To mi je pod B. Izvolite. Prvo, ja nisam Škorpija, nego Ovan. Ovan? Pa još gore, gospodine, još gore. Vi noćas stojite veoma loše. Nadrljali ste ga, rekao bih. Drugo, rekli smo ti da nećemo nikakve srećke. A treće, ko ti je dozvolio da sedneš za sto? Nema veze, pusti ga. Ko,
Kako nema veze? Pa kako može da mi sede za sto bez pitanja? Prvo, gospodine, ja sam Deda Mraz. Znači, mogu da sedim gde god hoću. Drugo, ako vam već nosim poštu, mogu valjda da sedem za vaš sto. Ne interesuje nas šaljiva pošta. Pa nije šaljiva, gospodine. Vrlo je ozbiljna, vrlo. Trenutak, tu je negdje. Vi se zovete Biljana, je li tako? Da. Biljana. Šta ovde piše za Biljanu? Kakav je ovo način? Ko je ovaj čovek? Biljo, izvini, bilo je glupo. Ja te volim. Je li, kako ovaj zna kako se ti zoveš? Pa ja sam Deda Mraz. Ja sve znam. Kakav deda? Kakav mraz? Hoćeš da ti skinem tu bradu sad? Neka sam će. Jo, Biljo, gde nađe ovog nadrkanka? Kako? Ja znam da ne valjam, Biljo, a gde nađe ovog idiota? Kome, bre, ti idiot? Znam, pogrešio sam Biljana, ali ovo je budala. Ja, budala, a? Jao, jao, poli, poli, popusti! Dečko, dođi ovamo. Sad ću, ljudi, sad ću, kažem. Slište, pomagaj! Šta je bre, šta je? Dobro veće. Ovdje ću te bre... Skošavaj me prike bre, ne ste bre čudi, begam od mafiju prike, pomagaj molim. Od koga begaš? Ne begi! Dobro veče. Dobro veče. Da li su ovde ušla dva tipa u bademantilima, papučama i sapnicama? Ovde. Ovde. Gospodine, kod nas frak i leptir mašina nisu obavezni, ali gosti bi morali da dolaze obučeni. Otrezniši mi čužavu. Rike, pomagaj, molim te. Mi smo danas po drugi put opljačkali, sve su nam uzeli. Uzeli su nam i gaće, i košulje, i pantalone. Mi smo skinuti do golu kožu. Daj neko odelo da se obukujemo, molim te. Pa da begamo od kafanu do kafanu. Odakle mi ljudi odeo, nemo odeo. Gde ste? Momci! Gde ste, momci? Gde ste, momci, što rodite dole? Ništa se, tu smo prijatelji. Sve sam ih razbucao, sve sam ih razbucao. Vidi ovo, vidi ovo, šta je ovo, šta je? Auto, ili tu, šta je to? Vidi ovdje, ja vidio. Studenta sam poslao kući da uči, političara da piše memoare, a pisca da čita malo i šta drugi pišu. Momci, vraćam dug i to duplo kao što sam obećao. Evo tebi, evo tebi, tebi nema, ti mi nisi ništa pozajmio. Ti mi nisi ništa pozajmio. Prijatelju, šta je ovo? Nama ni trebaju odela da idemo kupaći kaputi po ulicu, pa... pa kupite odela, jebate ga, koliko para imate. Hoćete još, ajde, evo još. Evo još, evo još, voli vas Boda, sretna nova godina! Hvala, hvala, prijatelju, hvala! I tebe. Hvala. Ljudi, ja ovo ne mogu psihički da izdržim. Ja da izdržiš? Sad je već bolje, ajde da vas obučem. Ajde da vas obučem više. Vidi, slobode bio. Pa vaći ga bre, put pičku vatu! Vidi bre, šta gleda. Ajmo bre, ženo, mokro, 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 ne mogu ovo da trebim. Ostaće bi sunca, čovek ispratit će ženu. Dugo na vetru, on stajaće sam. Jednom odlazi svako putem svog života. Na rastanku srce samo kaže, ja ću se vratiti. Neko će dule. Ko? Lade da mrazo. Zaključaj, ne otvaraj! Otvoriš, će te uhapse. Kafan mora da bude otvoren. Ne, vedite da mrazo bi ući. Neće, neće. Mi smo... Zada, koji smo mi igrali. Pa što ste se tako obukli? Pa nova godina je, pa je reda za tako. Jao, dosta meni nove godine i Deda Mrazova. Je li, ko stoji iza vas? Pa što ste se tako maskirali? Je li, s kojim namerama ste došli ovamo? Čutiš malo. Tako je, ište meni. Pa iz najbolju nameru, gazdo. Ja je te hoću da na vas i na vaši gosti poželim. Sreću novu godinu. Ništa više. E, Vego, ujde. Nova godina. E,
braćo i zemljaci, želim da vi poželim da svi reknemo na ovaj 20. vek jedan adio. Isto tako će, želim da vi poželim da reknemo adio i na sve muke i nevolje koje su bile. Da reknemo adio i na bedu i na bombe i na sirotinju. Da reknemo adio i na dugovi i na lopovi. Da reknemo adio i na mafiju i na ratovi. A isto tako će, braćo i zemljaci, želim da vi poželim srećnu novu godinu, nov vek i nov mileniju. Srećna nova godina! Živeli braćo i zemljaci! Papo, ovo je sve što smo. Gledam nepoznata lica, svaki taj čovek ja bih mogao biti. Gledam, ljube se i plaču, svi luju, ja ostajem sam. Gledam oči dečaka, vraća me detinjstvu, pogašena svetla na peronu. Takva si mladost mi.